Вчера у Зомбора отворено дописывательство радиотелевизии Војводини, чио новинаре буду проводить збувања у части Јужно-Бачкого и Заходно-Бачкого округу. Пре почитовање мултикултуралности Штретку, дописывательство буде емитовать змисти на штирох языках – сербским, мађарским, хорватским и буњевацким. Знаходи отверања дописывательства, директор радиотелевизии Војводини Срдјан Михајлович визначил же моцна мрежа дописывателјог значна за функционовање јавного сервису, а измисти и програми мају будц унапријамени на цалу територију Војводини. На отверању дописовательства у Зомборе присуствовал и покраински секретар за културу и јавне информовање Славиша Грујић, котри варел же медијске облапјање местох по Војводини бар значне за гражданох и јавни интерес.